Pozdrav ljudi i dobrodošli u treću po redu emisiju Drvljenje, podcasta koji je pokrenuo portal Gradske info. To što je treća emisija nije jedino što je u znaku broja 3 danas. Po prvi put smo trojica u studiju, bar kada je ova emisija u pitanju, a i tema o kojoj pričamo ima čak dve trojke u svom imenu. U pitanju je basket 3x3, a moji današnji gosti su, da kažem, svetski prvaci, dežurni svetski prvaci u ovom sportu. Jedan je trenutni reprezentativac, drugi je bivši, sadašnji selektor. U pitanju su Dejan Majstorović i Marko Ždero. Hvala, bolje vas našli. Hvala. Pre nego što počnemo sa pričom o koja je, ajde, negde možda najaktuelnija, to je ovaj Antwerpen i poslednje svetsko prvenstvo koje ste osvojili, srebrna medalja, ali tako, na mediteranskim igrama, šta možeš da mi kažeš o svojim utiscima odatle? Pa za mene vrlo bitno takmičenje, prvo što je u okviru olimpijskog komiteta i cela ta atmosfera tamo, olimpijskog sela je okej, na tom nivou kao prave olimpijske igre ili kao europske olimpijske igre, ali generalno cijela atmosfera jeste kao na olimpijskim igrama. I još bitnije što je tu nastupala ekipa do 23 godine, tačnije momci koji negde u nekom periodu treba da naslede, da uđu u sastav za neke naredne prave olimpijske igre. Srebrna medalja, izgubili smo od Francuske finale, onako za mene u tom trenutku bilo je malo tih nekih loših misli u glavi, ali svakako uspeh. Momci su proveli mesec dana u Novom Sadu, razne turnire, pripreme i mislim da imamo kvalitetnu ekipu. Jedna utakmica, to je zadnjih 5 minuta nakon lošijeg izdanja, dovela je do toga da ne uzmemo zlato, ali mislim da ta ekipa svakako ima potencijal i mislim da smo na dobrom i na pravom putu što se tiče rada sa mlađim selekcijom. Da li misliš da neko iz te ekipe već sada je blizu da konkuriše za ovaj, da kažem, A tim i za neke buduće izazove koje vas očekuju? Olimpijske igre su za 2 godine. Tako je, svakako da jeste. Da li je to sad za ove olimpijske igre ili je to za sledeće, ali taj tim ima kvalitet i svaki od tih igrača koji se činjavaju, taj tim imaju individualni kvalitet, tako da mislim da su oni ti koji treba negde da naslede ove momke. Probali smo tu tih mesec dana, kao što sam spomenuo, priprema, radili smo treninge sa seniorskom reprezentacijom, nekako smo tu uklopili da se mi spremamo za svetsko prvenstvo, oni da se spremaju, opet mi da se spremamo i za mediteranske igre. Proveli smo dosta vremena trenirajući zajedno i mislim da su odgovorili tim nekim zadacima i pomogli i seniorskoj ekipi da se spremi za svetsko prvenstvo, tako i obrnuto. Dejane, što se tiče svetskog prvenstva, eto, koje smo već nekoliko puta pomenuli, koje jeste svakako jedna od centralnih tema našeg današnjeg razgovora, kakvi su tvoji utisci? Jesi stigao bar malo da se odmoriš, da sabereš utiske, slegneš i uopšte kako gledaš na sve to sad iz ove perspektive? Utisci su fenomenalni. Ovo je meni, kako da kažem, najumiljenija zlatna medalja sa svetskih prvenstava, iz razloga što je potpuno nova ekipa otišla na svetsko prvenstvo, gde smo imali 2 debitanta, gde su i Vasketa, koji do sad nije uzeo medalju na svetskom prvenstvu, igrao jedno svetsko prvenstvo. Utisci su sjajni, mi smo stvarno tamo pokazali karakter i ko smo i šta smo, i dogovor je bio pred svetskog da vratimo zlato u Srbiju. Na poslednjem svetskom smo bili četvrti, nažalost. Ja sam onako preponosan na saigrače i na stručni štab i na način na koji smo se ponašali tamo i na način na koji smo igrali i na način na koji smo osvojili to zlato. Stvarno smo bili kao jedan. Svuda smo išli zajedno, sve smo radili zajedno, tako da sam stvarno presrećan zbog tog velikog uspeha i nadam se ćemo nastaviti tako. Sjajno, kada kažeš da ste na poslednjem svetskom prvenstvu bili četvrti, čisto eto da kažemo, da objasnimo ljudima koji su to okviri, otprilike vi ste možda negde nešto što možemo poredimo sa vaterpolo reprezentacijom, otprilike, znači bilo je, ne znam koliko je bilo, 7 svetskih prvenstava je održano ukupno, od toga 6 medalja i jedno četvrto mesto, tako, 5 zlata. 5 zlata, jedno srebro i jedno četvrto mesto, da, i onda smo mi to četvrto mesto gledamo kao neuspeh. Pa dobro. Tako da smo sad vratili, u tom kontekstu svakako da jeste. Vratili smo zlato i titulu gde pripada i nadam se da ćemo da nasimo tako i sledeće godine. Imali ste i
finu podršku tamo, čini mi se, onako i sa tribina. Imali smo sjajnu podršku, da. Ja sam se stvarno iznenadio, pogotovo je značilo u polufinalu i finalu, u polufinalu gde smo bili protiv domaćina i gde onako ceo stadion bio protiv nas, ali mi smo sve vreme čuli naše navijače i kako su nas bodrili i nosili, da kažem, do te pobede, pogotovo u finalu gde nisu stali ni jednog trenutka, gde smo konstantno slušali navijanje i to nas je takođe vodilo do trijumfa. Marko, kaži mi, kakva je uloga selektora u celoj toj priči? Ti ne možeš da vršiš izmene, jel tako, na samom, ne utičeš na igru na taj način? A što se tiče toga da trenera, selektora, trenera, da nema komunikaciju s igračima, to je tačno, ali jako bitan deo priprema za svaki basket. Što priprema za sam turnir, tu imamo ozbiljnu ulogu i same pripreme pred svaki basket, scoutinga, dogovaranja kako na koji način igra auto scoutinga, mislim da tu imamo ozbiljnu ulogu. I ono što jeste za pohvalu i moj neki utisak celog svetskog prvenstva i ovog takmičenja, što smo negde zajedno sa igračima, za mene je specifično, nemamo mi sad tu, ej, dođi, radim, ja kažem, radimo to i to, ne. Iznosimo svoje mišljenja i negde delimo sa igračima i slušamo igrače na koji način oni razmišljaju i dolazimo nekako do zajedničkog rešenja šta je najbolje u tom trenutku. Tako da mislim da smo prvi put ove godine negde imali taj pravi odnos da sve što je bilo dogovoreno pred meč, sam taj scouting, da se to poštovalo na terenu. I kad je dolazilo do nekih grešaka situacija, tačno smo znali ko je iskočio iz dogovora. Tako da je onako bilo prosto i jasno. Čisto, što bi se reklo, ja mislim da je tako i najbolje. Tako da, eto, ta naša uloga je iz te perspektive takva kakva jeste. Oni se trude da u toku basketa nam daju neku informaciju, ali mi bukvalno ništa ne čujemo. Posle basketa ide, jel vi nas čujete? Ne čujemo ništa. Ali dobro, opet negde... Jeste. Kad pobedite i kad date neki bitan koš, vidi se da se okrenete ka njima, da ste svesni njihovog prisustva u tom nekom smislu, ali opet govorim, nije klasična uloga trenera kao u nekom drugom sportu koji možda pozove time out, izvrši izmenu, na takav neki način motiviše igrače, ali opet što ti kažeš, tu si. Pretpostavljam da ti je dosta teško palo kad na olimpijskim igrama nisi mogao, jel tako, da budeš uz ekipu. To je onako rak nana i Danila i mene, ali negde smo se vodili činjenicom da smo relativno mladi treneri i da je ispred nas neka budućnost. Kad pričam u množini, pošto pričam i za Danila isto, negde je budućnost ispred nas i jako puno tih nekih olimpijskih igara. Tako da, zarad mira u ekipi, zarad mira na samom takmičenju olimpijskih igara, smo to pustili da ide kako treba da ide u tom trenutku i da smo možda falili smo sad kad analiziramo, ali, bože moj, okrenuli smo se dalje, što je pokazatelj i ovo takmičenje da nema neke te sujete i ne znam nija čega u celoj toj priči, radimo naš posao kako radimo i ako ga radimo kvalitetno i ako smo ovako zadovoljavamo kriterijume nečije, mi smo, jel, za sledeći ili za onaj tamo olimpijski igre tu sa ekipom. Tako da, same olimpijske igre su bile specifične, samo jedan čovek iz stručnog štaba je mogao da ode sa ekipom zbog korone i zbog cele te priče. Mi nismo bili ti, tako da to je to, nema šta. Pokušali smo iz Srbije da uradimo sve što je više bilo moguće u tom trenutku, scoutingom, slanjem videa, komunikacijom preko interneta, tako da, eto, dali smo svoj neki doprinos. Svakako su puno falili olimpijskom selu, sigurno, baš zbog te pripreme za baskete i dogovora pre utakmica, ali dobro, šta je tu, idemo. Kad si pomenuo olimpijsko selo, dao si mi onako dobar šlagvort za jedno od sledećih pitanja, a to je, znam da si u jednom od podcasta u kom si gostovao rekao da ti je bila želja da upoznaš Novaka Đokovića, jesi imao tu priliku? Da, to mi je bila velika želja, za mene je Nole jedan od najvećih sportista u istoriji sporta i na način na koji on igra i kakav je profesionalac i 15 godina je u vrhu sveta tenisa. Da, imali smo tu priliku, sećam se da je neko došao, gore smo bili na terasi kod apartmana i neko je rekao, enoga Nole dole sedi sa svima. Znam da sam on išao sprint da slušam šta on priča, on je sedeo tamo pred svima nama jedno sat vremena i pričao neka svoja iskustva i to je jedno veliko iskustvo za mene i fenomenalno osjećaj slušati takvog sportistu i profesionalca. Imali smo posle priliku slikamo sa njim, naravno bili smo tu sa njim, mimoilazili smo se konstantno u zgradi,
Tako da je to za mene ostavilo jedan najveći utisak u selu, upoznavanje Novaka Đokovića. Znam da su i ostali sportiste iz ostalih zemalja dolazili do naše zgrade gde je Novak, mi kao pa otišao, samo što ljudi ne počnu da plaču, pa kako otišao, zašto, tako dalje. Tako da je Nole bio ubedljivo najveća zvezda u selu. A kaži mi, sem tog utiska samog olimpijskog sela i ajde, tog, da kažem, te velike želje koja ti se ostvarila, uopšte kakve utiske nosiš sad iz ove perspektive sa olimpijskih igara? Siguran sam da si bio negde razočaran jer ste vi navikli pre svega sebe, a onda i druge da uvek osvajate zlata, ali verujem negde kad prošlo je sasvim dovoljno vremena sa ove instance da budeš svestan da to jeste ogroman uspeh. Mislim, ti si jedan od retkih ljudi koji je osvojio olimpijsku medalju za svoju zemlju pre, je li tako, kad je to bilo, prošle godine? A kao klinac, svi sanjamo da odemo na olimpijske igre i to mi je bio ubedljivo najveći san kao sportisti da odem samo na olimpijske igre. Kao dete nisam ni sanjao da osvojim medalju, nego samo da odem u olimpijsko selo. To se naravno ostvarilo, mi smo tamo išli na zlato, kiksnuli smo u tom polufinalu. Ne znam šta se desilo. Jel deliš mene mišljenje, izvini što te prekidam, da ste 10 puta igrali sa tom Rusijom da bi dobili 9? Sad 100 puta da igramo, 100 puta ćemo i dobiti, nije to problem, nego taj neki moment. Očigledno nečim nismo zaslužili da pobedimo taj basket, oni su momci ušli mnogo bolje od nas, motivisanije, ne znam iz kog razloga, ali desilo se šta se desilo. To je bio onako bolan poraz, najbolniji u mojoj karijeri sigurno, gde smo svi bili onako izbezumljeni. Sedeli smo, pošto za 3 sata se igrala utakmica za treće mesto, mi smo sedeli jedno 2 sata, naš četvorica, gledali smo jedni kroz druge, niko nije mogao da progovori. Neverovatno, ceo svet mi se srušio u tom trenutku. Dobijali smo poruke podrške iz Srbije, od porodica, od trenera, da šta je tu je, idemo sad, da sad pokušamo se fokusiramo, da se osvoji ta bronzana medalja, i tako smo i mi nekako došli sebi, sat vremena, 45 minuta pre basketa, seli smo na četvorica, ljudi, nećemo sad o ovome, ajde da se uzme medalja sa olimpijade je jedan veliki uspeh i nešto o čemu puno sportista sanja, ajde da odradimo ovo kako treba, se uzme bronza, pa posle ćemo razgovarati šta se desilo u tom polufinalu, i tako je bilo, izašli smo onako momački da za to treće mesto da se osvoji bronza. Uspeli smo u tome i kao što si rekao, na kraju krajeva je to jedan veliki uspeh, ali meni će nekako uvijek ostati gorak u ustima zato što sam bio ubeđen da smo mi bili ti koji će da uzmu zlato. Iz ovog ugla, uzimajući u obzir ajde i godine i neko možda stanje tela, organizma, neku motivaciju. Motivacije verujem da ne manjka, ali više ovako neki ovaj fizički aspekt cele priče. Jel misliš da možeš da se spremiš za Pariz, jel vidiš sebe u Parizu? Vidim sebe u Parizu i mislim da mogu da se spremim za Pariz i to mi je cilj. I znam da sam najsmješniji mi što sam sa ženom sam se dogovorio prvo za Tokio da se spremamo i da se sve meni, da kažem, podredi, da mogu da odmaram, da treniram, da se hranim kako treba, da budem spreman za te olimpijske igre, i rekao sam onda, rekao, posle Tokija ćemo vidjeti šta i kako, i kad sam došao kući iz Tokija, rekao sam, dogovor je, ja moram ići u Pariz, od danas počinje da sam... Jel znaš selektor za taj dogovor? Ja ću se truditi da svojim igrama na terenu pokažem da zaslužim da budem tu. I onda sam rekao, kažem, posle tog Tokija, rekao, meni je cilj da idem u Pariz, za to se sad spremam, za to sam jako motivisan, imam veliku želju, naravno, kao što si rekao, ako telo dozvoli, ako kvalitet moje igre u tom trenutku bude bio na nivou olimpijskih igara, meni je to želja i cilj i ja se za to spremam i verujem u sebe i verujem da ću biti tamo. Činjenica je da basket ne prašta neki loš dan. Ne prašta neku grešku, ne prašta crne minute, ne znam, ti ne znam, u košarci 5 na 5 igraš treću četvrtinu, 5 minuta ne daš koš i onda opet možeš da se čupaš, jel tako, da nekako gubiš to 20 preokreneš, tako je, tako je. A ovde recimo 3 loša šuta, ne znam, neka serija protivnika od 2-3 dvojke, tu nema vađenja, nema prosto vremena. I koliko je iz tog ugla ovaj sport suroviji od velike košarke, da je tako nazovem? Pa definitivno jeste. Ja bih se samo izvinio pre ovoga tvog pitanja, samo osvrnuo na ove želje. Iskreno, ja sam mislio da se oprosti od reprezentacije, da se digne taj dres ove godine posle evropskog prvenstva, ali ajde, pokazao nam je sad na svetskom prvenstvu da i dalje on to može. Tako da je produžit ćemo za sledeću godinu. Za sledeću godinu. Pa definitivno je drugačije. Definitivno je drugačije. Sport totalno i fizički zahtevniji i sve to jeste, kraće traje, ali je intenzitet neverovatan i
iz tog intenziteta, to što si rekao, nemaš prava na puno grešaka. Tako da negde se mi, moja neka filozofija basketa jeste da mi napravimo, da mi igramo dobru odbranu, da mi tu ne kiksamo i tu ne grešimo puno, a sami igrači iz Srbije odavde su sami po sebi dovoljno talentovani, dobri igrači, nekako skoreri u tom nekom smislu da ćemo lako da se da damo koš. Tako da iz te neke opšte taktike, meni moja filozofija se bazira na tome. Tako da u pravu si da jeste, pritisak je mnogo veći sa, ne znam, svaki taj trenutak četvrtfinala, polufinala, finala, jednostavno nemaš prava da budeš 2 minuta u lošoj igri, nemaš prava na više od 5 grešaka, nemaš prava, jer jednostavno takav je sport i pogotovo što dvojka vredi duplo, nije kao u košarci, ti ubaciš 3 za 2, nije isto, ovde ti je bukvalno duplo. Tako da svi ti neki parametri govore da nema prava previše na ne smiješ ni problem s faulovima da uđeš, jel tako? Od 6. idu 2 bacanja. Jeste, okej, tu se dobro prilagođavamo i tu je negde filozofija da se igra jako do 6. faula i onda da se proceni za kad je jaka odbrana, za kad je rizik od faula i sve ostalo. Dešavaju se gluposti da se prave, ne znam, nija fauli u tom bonusu, ali ok, to mora da se smanji, to je trudimo se da smanjimo na minimum. Dejane, šta je potrebno po tebi za igrača koji je, ajde da kažem, ostvaren u igri 5 na 5, da bude dobar basketaš? Koji je to X faktor koji treba da ima igrač da bi se prešaltao na basket i da bi u tome bio toliko uspešan kao što ste vi? Da, svi smo naravno igrali košarku 5 na 5. Ja nisam nikad ni bio na nekom nivou u košarci 5 na 5. Imali smo dosta skalpova tih vrhunskih igrača, kažem i NBA igrača, i evroligaških igrača. Mislim da je pre svega tim igračima problem zato što nisu posvećeni basketu 3 na 3. Oni se negde pojave na 2-3 turnira, 4 tokom godine i ne mogu da uđu u ritam. Kad god se pojavio neki igrač prvi put na turniru da igra NBA i da igra Evroligu, nije se snašao uopšte iz razloga što se ovde mnogo više, da kažem, pušta kontakta, mnogo se više bije. I pre svega je to, oni dođu iz 5 na 5 i očekuju da kako ga neko pipne da dobije faul. A ovde je sve mnogo brže i kada koš, uglavnom igrači iz 5 na 5 zastanu na 2 sekunde, što je nama dovoljno da recimo ostanemo sami na trojici, pogodimo trojku, kao što je Ždero rekao, vredi duplo. Tako da su malo nesnađeni u tome, ali ja verujem da svaki vrhunski igrač 5 na 5 koji bi se posvetio basketu mogao bi da igra basket na vrhunskom nivou. Marko, što se tiče samog selektiranja ekipe, ne mislim samo na našu reprezentaciju, nego uopšte na sportu globalu, je li to uvek neka ista približna struktura, kao da se traži lupam jedan play, jedno neko krilo i jedan centar, ili ste imali situacije da igrate protiv 3 niska i 3 visoka, u tom nekom smislu kako to funkcioniš? U suštini, u zavisnosti od ekipe ili od tog trenera koji se bavi tom ekipom, od same ekipe koja se takmiči na takmičenju, njihove strukture ima raznih opcija, igraju sa 4 mala, igraju sa 4 velika, neka ta koja nemaju nekoga ko je bowler u sastavu, ali negde iz moje perspektive treba da budu 4 podjednaka, a opet da se zna ko je gde kvalitetniji, ko šta radi na terenu, tako da zašto 4 podjednaka, baš iz te neke moje filozofije odbrane da mogu svi sve da brane. Da preuzimaju, da. Tako je. U suštini jeste to neka baza, mada evo sad u zadnjih par godina se i to malo menja, uvodi se drugi sistem odbrane i u dobrim procentima je učinkovit, tako da ne znam, nekako apropo te priče i prethodne Dejanove, ta posvećenost neka naša, jer je mi ovde u Srbiji 2 tima koja su se, ajde kažem, izdvojila sad ove godine i prošle, ima jako puno timova sad koji se dižu iz Beograda i negde mi živimo basket. Bukvalno kad kažem živimo basket, živimo basket. Znači, to je, ne postoji dan da nema neki trening, da nema, ako nema trening, da nema neka kafa, da nema nekih 2 sata gde se samo isključivo priča o tome. Tako da, ne znam, nije, gledajući video, gledajući razne druge ekipe, gledajući turnire, negde se skupljaju neke ideje, pa gledajući i 5 na 5 neku vrhunsku košarku, Euroligu, pa se i tu negde NBA, pa se tu negde vidi nešto
i što možda može da se primeni i ubaci kao nešto novo. Ono što jeste jako bitno, mislim generalno ja sad pričam u globalu nekom, ne dotičem se nekih sitnih detalja, ali ono što jeste jako bitno da svake godine smo odgovorili nečim novim. Svake godine smo ubacili nešto novo. Da li je to novi sistem treninga, da li je to neka nova akcija, da li je to neki način odbrane, ali uvek je nešto novo što nas drži, što nas drži na tom nivou već, evo koliko ovo je, 10. godina, 11. jel? Ušli smo 11 godina skoro bavljenja basketom profesionalno. Kad kažeš da živite basket, koliko je to na godišnjem nivou, kako to funkcioniše? Ti turniri igrate, jel tako, to da kažem klupska takmičenja, ne samo reprezentativna, već postoji neki rankinzi i individualni rankinzi klubova, to su pretpostavljam sve neka standardizovana takmičenja i turniri pod okriljem FIBA, jel tako? I koliko toga ima na nekom godišnjem nivou? Pa bude jedno, da kad je, da kažem, normalna sezona dok se nije pojavila korona, bilo je challengera, jedno 30 challengera bude tokom godine i mastersa 11-12. To su, mastersi su najjači turniri, challengeri i imaju ispod questovi i ta državna prvenstva. Recimo, kod nas u Srbiji ima 30-35 turnira tokom godine. Tako da uglavnom sezone počinju negde od aprila do decembra traju turniri. Sad to sve zavisi, sa challengera se plasiraš na masters, ako imaš neki određeni masters, neki challenger vodi na masters, ti taj masters imaš, onda nećeš ići igraš taj challenger i tako. Pravimo i mi plan da gledamo da se ne umaramo previše, zato što se desi da se 5-6 nedelja za redom, 5-6 vikenda za redom igraš turnire, gde dođe ta recimo peta nedelja i gde ne može niko da se pomeri. Tako da je jako bitan i oporavak u ovom sportu, sezone budu stvarno naporne. Prošle godine nije imali ikad odmora turnira. Neke mrtve sezone da kažeš koji je nama to mjesec kad nema ništa. Nama je odmor, da kažem, januar. Januar, da kažem, možda odmor, drugi deo decembra, s obzirom da je taj finalni World Tour ove godine isto 10. 11. decembra, tako da posle toga do januara odmaramo i onda recimo 15. januara ajde polako da krenemo. Svako neko individualno, neko hoće 1. februara, neko hoće ranije, ali otprilike 15. januara do 1. februara krećemo polako sa pripremama. I onda pripreme traju do početka sezone. To je najgori deo sezone, sigurno. U svakom sportu. To što bi treneri da se po cijeli dan igra 1 na 1, 2 na 2, da se radi i kondicija i košarka i teretana i onda to sve bude onako malo prenaporno i pretrenirano. Kako izgleda tvoj neki prosečni dan kada ne igraš turnir? Znači, koliko puta dnevno treniraš, koliko ti vremena ode na sve to? Da li možeš sebe da kažeš da generalno živiš nekim sportskim životom, ukupno gledano, ne mislim samo na treninge, mislim, nego i ovako na odnos prema svemu tom? Generalno da, živim neki sportski život. Treninzi, kako ja najviše volim da mi bude protekne dan u treninzima, da ujutro odradim recimo teretanu, posle teretane šuterski trening i posle podne neki basket. To mi je onako, da kažem, između toga da odmorim i to je za mene najbolji osjećaj. Idealan scenarij. Volim da odem iz teretane da šutnem, da namestim ruku i uveče se pocepamo na basketu i to mi je onako... To je idealan scenarij kad ti ne uleti neki podcast na koji možeš. Idealan scenarij, eto, jutro sam odradio sam 5 podcasta teretanu, sad posle podcasta idemo na basket. Nije ovo, nije loš scenarij, odradimo basket sad od pola 12 do 1, do pola 2 i onda smo cijel dan slobodni. Ajde malo da se vratimo na početke cele te priče. Eto, mislim da mi je Marko tu bolji sagovornik, nešto malo je stariji, mada smo svi negdje sličnih godina. Ti si 85, je li tako? Yes. Kaži mi, kada je počelo to sve, u smislu, ne mislim kad je počeo basket da se igra, to je pitanje sad šta je starije, kokoška ili jaje, jel ono, da li je prvo košarka ili kad basket? Kada je počeo basket, počeo i onda se bavi basket, tako da ti je to. Kad igraš ili gledaš negde basket bilo gde na nekom terenu u gradu ili jedan teren, pet pravila, ne znam, neki igraju do 16, neki do 21, neki iznose loptu, neki ne iznose loptu i tako dalje. Kad je to negde standardizovano i počelo da se boduje i da se tome pristupa na malo ozbiljniji način? Evo i sad kad odete na Đačko da igrate basket, imamo neko, to jest igra se po starim pravilima basketaškim, onim da kako smo mi navikli. 2011. godine FIBA počela nešto i malo ranije eksperimentalno, ali 2011. počela zvanično sa World Tourom. Tad ja mislim bilo 3 ili 4 stanice da se igraju, gde finalni turnir bio u Majamiju. Mi to nismo tad igrali. Naše prvo jeste bilo 2012. Bio je neki turnir u Svilajncu. Ja ispričao sam isto tu priču dosta puta. Gde je
ajde s naše strane, ono što smo mi znali jeste finansijski, bile su najbolje nagrade, dobili smo tu neki budžet od nekog lokalnog sponzora da odemo na turnir i da ovaj, da jel, reklamiramo njega, usputi mi da probamo zaradimo pare. Marko Savić, Toma Ivošev, Dušan Bulut i ja osvojili taj turnir, skupili neke bodove, tad je to počelo da se boduje. Mislim, u tom trenutku nismo znali šta su bodovi, ali ok, dobili smo ih. Ovaj, drugi turnir je bio na inostranstvo Tallinn u Estoniji, treći turnir je bio Bukurešt, tu smo uzeli dva treća mesta. Na to je bilo da smo otišli u minus, sve ono što smo zaradili u tom financu, potrošili smo na karte, nismo uspeli da vratimo, ali smo otišli, proputovali, videli, jer smo to tako u tom trenutku doživljavali. I onda je stigao poziv, nismo znali, je stigao poziv ispred Košarkaškog saveza Srbije, svetsko prvenstvo Atina, vi imate kao vaš tvorec, imate najviše bodova, vi ste reprezentacija, hoćete da idete, gde nećemo. No. Francuska, Amerika, tad u tom trenutku nama, reprezentacije koje su ono vele sile košarkaške, ovaj, ne znam, ni Argentina, tad u tom trenutku, sve neki protivnici koji su onako za respekt nama bili, ali mi smo to osvojili. Ovaj, i to je negde, ajde, nama bilo svima okidač, okej, ajde da se ovim bavimo. 2013. isto nije bila toliko profesionalna za nas, radili smo, bar iz moje perspektive, radio sam neke poslove da bi ovaj, imao da funkcionišem, da platim stan sebi, kiriju i te neke stvari, plus sam odlazio igrao basket svaki dan i igrali turnire svaki vikend kad smo mogli da igramo neki turnir da zaradimo neki dinar. Tako da, ajde da kažem, 2014. profesionalno smo se svi prebacili, samo smo to počeli da radimo, tad se i Dejan priključio prvo reprezentaciji, pa onda i timu Novog Sada, gde je igrao za svoj tim iz Banovaca, iz domaće turnire, a sve što smo igrali inostranstvo igrao je sa nama i reprezentaciju igrao sa nama, gde ćemo 2015. godine i mi potpisati prvi profesionalni ugovor sa Arapima i iz Abu Dhabija i onda se prebacio skroz da bude s nama. Te 2013. i 14. sam ih pet puta dobio sa pet različitih ekipa, to je razlog zašto sam počeo da igram s njim. Eto, mislim, bilo malo manje motivisani smo bili malo po domaćim turnirima, sad smo stigli na stran stojima da nam je odbilo. Samo se svetska računaju, da, tako. Da. Pomenuo si i dao si mi odličnu podlogu, ovaj, inače bi verovatno zaboravio negde to da te pitam, a u pripremi sam baš i o tome razmišljao dosta, Ameriku kao jednu od zemalja ovaj, sa kojima ste igrali na tom prvom turniru, velikom, jel tako, svetskom prvenstvu. Zašto oni, ja negde doživljavam onako laički da se kao tamo na svakom ćošku pika neki basket, da je to je apsolutno više zemlja basketa nego zemlja košarke, bar je to neki moj doživljaj iz popularne kulture, filmova, ovoga, onoga. Zašto oni nisu na tom nivou na kom bi trebalo da budu? Jer ne ulažu dovoljno u to, mislim, šta se tu dešava ili svi hoće da igraju 5 na 5? Ja mislim da Amerika uspava ne džin kad je basket u pitanju, a s jedne strane i s druge strane mislim da sam koncept njihovog rada tamo vezano za ovaj basket je onako malo ne na tom kvalitetu na kom bi trebao da bude. Mislim da je problem taj neki materijalni momenat da oni nemaju i u perspektivi ne postoji opcija da se zaradi ne znam nijakoliko para, jer svaki taj Amerikanac koji bi igrao basket da ode u bilo koji klub 5 na 5 imaće neki lep ugovor i moći će lepo da živi od toga. Tako da, ajde, to je jedna strana priče, druga strana priče je i dalje mislim da jesu uspavani džin s obzirom da, ajde, postoje tu neke ekipe koje se prevrću, koje se vrte na World Touru, ali nikad nešto ozbiljno nisu radili, sem 2019. Princeton finale, da. Ali oni su već, evo, postoje, ali njihova forma je opadajuća i pitanje, pojavio se novi tim koji vidjet ćemo koliko će se održati na World Tour sceni ove godine, koji je onako interesantan i zanimljiv. Isto ima jednog igrača, NBA igrača iz Orlanda koji igra prošle godine u Orlandu. Tako je, tako da to sad neke stvari, koliko će se... Si igrao protiv tog igrača? Nismo, bili smo sad na istom turniru, mi izgubili u polufinalu, oni ušli u finale, trebali smo igrati finale s njima. Ali... Dobro, bit će prilike da ih dobijete. Ali recimo oni deluju malo nesnađeno, ali izgledaju da Euroligu možda igra svaki od njih. A to mi je nevjerovatno da oni negde ne mogu da selektiraju ekipu, makar za olimpijske igre. Ali ja isto mislim da, izvinu ste prekinuo, kod njih se mislim da se na svakom ćošku igra 5 na 5, oni ne igraju 3 na 3 tamo u Americi. Ne znam ko je rekao, neko je pričao, došli smo, bilo nas je 6 na terenu u Americi, ja kažem ajmo basket i oni kao ne čekamo još četvoricu. Čekaju četvoricu, aha. Tako da kod njih više ta neka igra 5 na 5, ali kao što kažeš Dero, sad čekamo i očekujemo za sledeće olimpijske igre da će da naprave nešto. To smo se i mi iznenadili da nisu napravili
da baš kažem, za tu priliku, malo znaš, zbiljniju da. Ekipu, još mi kad smo videli koga su oni izabrali za ove kvalifikacije za olimpijske igre, mi smo se iznenadili i rekli smo ovi nema šanse plasirati na olimpijske igre. Tako da vidjet ćemo i očekujemo da, da se pojave sve više možda tih NBA igrača ili... Ima sad i profesionalna liga 3x3 koja je opet drugačija u Americi, koja je opet drugačija, sistemski drugačija i po pravilima drugačija od ovoga što, što mi igramo, tako da u suštini, ajde, nešto se dešava, ali nešto previše ne razmišljamo na tu temu, tako da... Gledamo u nas. Dok ne dođemo, da, dok ne dođemo u situaciju da treba da igramo protiv njih, mislim da ovaj, nam nisu nešto ovaj, negde u malim mozgovima, ono što jeste jako bitno da namestimo što bolji sistem ovde u Srbiji kad je reprezentacija u pitanju i da što bolje funkcionišemo, što mislim da smo na dobrom putu, tako da eto. Rekli smo da su ovaj, Ameri da imaju neki, ne znam kako da definišem, problem u selektiranju ekipe i da nisu nikad ono poslali nešto najjače što imaju na olimpijske igre, što je čudno za njih, ali kad već pričamo o tim nekim najjačim ekipama, ja ću opet da se vratim na ovu 5x5 priču i stalno mešam, ovaj, pravim neku paralelu između ta dva sporta. Ovaj, koji bi bili neki najveći skalpovi, odnosno najveći igrači iz 5x5 sveta koje si uspeo da dobiješ na 3x3 terenu? Na 3x3 konkretne terenu? Konkretne imena, eto. Ne. Pa možda... Nikos Papas, igrao za Panathinaikos Euroligu i u tom trenutku je baš bio vrhunski igrač kad smo igrali 2015. protiv njega. Da kažem, ovo je Robi Hamel, što i dan danas igra, on igra posljednje 4 godine turnire, igrao je za Minnesota, igrao je za Armani, za Maccabi. Garbajosa 2012. godine. E, to sad, da. I neko ko ne prati košarku, za njega je sigurno čuo. Posle one trojke Teodosića preko njega za pobedu, neko se prebacio na basket sledeće godine i tu je dobio odmah u grupi po... tako da, eto, meni Garbajosa... Znaš te sad prešao na pecanje. Meni je bilo, recimo, to u Abu Dhabi, smo igrali 2015. turnir i igrao je za tu ekipu iz Abu Dhabi, a Donte Green igrao je u Sacramento 4-5 godina. Da, onako 2-8, ogroman. I znam da smo prvi dan igrali protiv njih finale. Taj turnir nije bio bitan, bitno je bilo sutradan. A sa tog turnira se plasirao, po finalisti su igrali sutra taj turnir, da, koji je bio jako bitan i sutradan na tom turniru, ko pobednik ide u Peking na Masters i ima neka novčana nagrada. I mi se dogovorimo taj prvi dan, s obzirom da je on igrao sa 3 njegova saigrača, su isto onako izgledala evroligaški, da kažem, svi po 2 metra, veliki, jaki. Mi su dogovorili kao ajmo samo 1-1 da igramo, da ih ostavimo kakvi su, i oni su nas dobili 21-15 i znam da je Donte Green išao, ono, ljubio bicepse, jak je, ovo ono. Flex, i mi sutradan sa njima finale, sutradan finale sa njima za taj Peking i to, i dobijemo ih 21-6. Mislim da nam on nije dao koš, Ždeks ga je uhvatio. Je li to poslednji put da je igrao basket? I prebio ga je, još u to vreme onako moglo još više da se bije nego sad, sad se već igra malo očistila. Njemu ništa nije bilo jasno, nije uspio da uđe u reket sa 2-8 i 120 kila mišića, nego je šutirao nešto tamo, tražio faul od sudija, gledao sudiju, tako da meni je ostavio taj basket, onako je utisak jedan lep. Ima zanimljiva priča za njega, on je otišao, nešto se desilo, on je otišao u Dubai da igra na nešto 2-3 nedelje, da igra 2-3 neke utakmice i nešto je u klubu napravio neki problem, da li se potukuje, ne znam nešta, i zaglavio je u zatvoru u tom trenutku i uzeli smo mu pasoš, kao moraš da igraš godinu dana za neki klub, kad završiš to, radit ćemo ti pasoš još kući, tako da je on bio godinu dana u Dubaju. Na službenom putu. Da, igrao je basket, ono, bio je slobodan, ali nije mogao kući. Dolazi Kalina, recimo, s nama tu preko leta da igra basket, koji bi bio onako idealan za basket, ali on kad dođe malo je, da kažem, malo stoji dalje od igrača, on je u 5x5 u Euroligi, možda najbolji odbrambeni igrač, i onda da, nije toliko u kontaktu i onako više igra košarkaški, da kažem, odbranu i ne bije toliko. Kaži mi šta misliš, ovako, tvoja slobodna procena, od obojice me zanima mišljenje, kad bi se bez ikakve posebne pripreme skinula sutra 3, ali vrhunska NBA igrača, da li bi mogli da ih dobijete? Mislim da, znači, baš teško, to je, mislim... Znači da nikad nisu igrali, eto, igraju 5x5, ali eto, kao sad ćemo da probamo, znamo da pravila, sad... pročitali smo i to je to. Da, prepotentan, ja stvarno verujem da uvijek možda da dobijemo, ali kažem ti, sad sam video ovu četvoricu što se pojavili iz Amerike, ta dvojica su valjda igrali NBA, oni su onako atletski neverovatni. Neverovatne su im promjene i onda sad kad sam pomislio, sad da nam dođe tu LeBron, verovatno mi nas uneo su trojicu u košu.
ne znam, ne mogu uopšte da procenim. Možda da na nekom foru da nešto probam. Ne mogu da, verujem da recimo 4 evroligaška igrača sada se pojave na prvi put i da bi ih dobili. Da. U basketu, da bi dobijali prvih dve nedelje u basketu. Dok ne pohvataju malo da, konce. Ali ne mogu onako, ne mogu ni da ocenim, ali mislim da baš teško. S obzirom da su oni atletski neverovatno snažni i... Ne znam, pojavio nam se sad momak koji je bio na Kentucky univerzitetu, sad na svetskom prvenstvu Novog Zelanda. Mislim, ne postoji opcija da se odbrani. Ako on ide na koš i ako on ima snage da se okrane, to je koš 100%. On se pita. On se pita, ne pitaš se ništa. Ima 2.6, 2.7, mislim, ja sam igrao protiv njega. Da. Okrene mi se na 2 metra od koša licem, napravi dribling u mene i napravi rolling i ne pitam. Mislim, mi smo taj basket pobedili teško, ali smo pobedili, ali... Na iskustvu. Sad to je, eto, momak koji igrao na univerzitetu, sad mogu zamislim da se pojavi neko ko je već sa nekom karijerom NBA i koji ima nekih utakmica za sebe, ko je na tom nivou da igra NBA, mislim da je to nerealno, ali dobro, okej, igrali bi mi nešto. Ma šali, rekao, ma dobili mi to lagan, ne bi se oni pitali ništa, ne bi izašli, ne bi prešli 10. šta je sledeće što vam dolazi, kakvi su planovi za neki naredni period za ovo leto, jel ima turnira, jel hoćete stići makar neko more nešto da odradite? Nema ili... mora. Nema mora, žene su jako nervozne, ali mora nema. Kreću Mastersi, krajem jula imamo Prag, polovina avgusta Lozana, kraj avgusta Debrecin, u septembru Evropsko prvenstvo i tako. Tako dalje, tako dalje. Trebamo još da obezbedimo neke Masterse koji se posle održavaju. Tako da sad tražimo te turnire koji vode na te Masterse. I to je, znači, nevezano za to koliko si ti dobro rankiran ili pojedinačno ili tvoja ekipa, ti konstantno moraš da igraš da bi obezbeđio, znači nemaš zagarantovano mesto na tim turnirima ili kako to funkcioniš? Lakše ti je, lakše ti jer u samom startu na osnovu rankinga od prošle godine, u samom startu dobijaš određeni broj Masters turnira, u startu si u boljoj poziciji, ali to je nedovoljno da se održiš do kraja godine na toj najboljoj poziciji, tako da moraš da kroz challengere ili questove kao što je sad ova Slovačka i ne znam nija ta nacionalna prvenstva da obezbediš sebi još taj ostatak Mastersa koji ti fali. U suštini strategija postoji i onako zanimljiva je u nekom momentu, malo problematična jer ne znamo na samom početku sezone, ne znamo tačan broj turnira i tačan raspored kakav je, pa moramo da se prilagođavamo iz vikenda u vikend kad dođe ovako ovaj deo sezone koji je pun turnira. Iz neke trenerske perspektive je nezgodno tempirati formu i organizovati sve, ali tako smo se i navikli da se prilagođavamo i do sad to dobro radimo. Sad vidjet ćemo, bilo bi dobro da se na početku sezone zna tačan broj turnira gde su šta su, ali mislim da je to teško, da će sport doći na taj nivo da je sve na početku kristalno jasno, pa ti praviš plan i program shodno tome. Posebno nam je teško jer se upliče i reprezentativne obaveze koje igrači iz, ajde za sad, ta dva tima. A tu nema prozora da igra neko treći, nego igrate vi. Tako da, ajde, onako malo je sve haotično, ali nekako mi plivamo u tom. Evo sad recimo, od 15. septembra ima 5 Mastersa. Mi ne znamo koji turniri vode na tih 5 Mastersa. I mi sad čekamo da FIBA izbaci neke nove challengere da bi mogli da se prijavljamo. Koji je da nivo mogli... ovaj turnir što je bio sad u Novom Sadu na trgu? To je taj drugi nivo challenger. Taj challenger je vodio na turniru u Lozanu. Finalisti idu na Masters u Lozanu. Ali ono što je bitno da se kaže kako je turnir izgledao i ekipe koje su došle je bukvalno World Tour najjači. Mislim, ajde sad bez neke lažne skromnosti. Generalno notu celoj toj priči, tu prelepu je dala i publika koja je nevjerovatno u Novom Sadu i mislim da smo negde postigli ono što smo hteli na samom početku kako je sport počeo, jeste da ljudi, pogotovo iz Novog Sada, zavole taj sport i da se negde prepoznajemo kao takvi u svetu i prvo timovi koji se bave su uspeli to, bave tim iz Novog Sada su uspeli to, a hvala i ljudima koji nas prate i koji su nam svakako neki vetar u leđa i podrška na svakom turniru, a pogotovo na ovom Novom Sadu. A mislim, stvarno nema nigde takve publike kao na ovom turniru. Svuda smo igrali, nigde nije tako. Čak su i ostale ekipe, igrači, i kad smo prvi put organizovali turnir, svi su rekli mi mora se vratiti ovde, ovo je najbolji turnir koji smo igrali ubedljivo.
to sigurno ima veze i sa time koliko se u Novom Sadu i uopšte u našoj zemlji basket igra i koliko je popularan. I kakav je vaš utisak iz ugla budućnosti uopšte ovog sporta? Da li imate utisak, onu kliše priču kao klinci samo igraju igrice, tereni su nam prazni, ta varijanta? Jer ja zapravo nemam, ja baš mislim kontra. Kad god prođem ono kako u delu grada gde sam odrastao, tamo u bloku, tako i sad na limanu gde živim, to je sve puno vrvi, ono, igra se basket. Kakva vam je iz vašeg ugla u tom smislu budućnost ovog sporta i koliko mislite da se klinci time bave ozbiljno? Ja bi se, ajde, na to pitanje malo svrnuo. Mislim da si upravo i da si dobro zapazio. Mislim da ono što jeste jako dobro generalno u celoj našoj državi, a pogotovo, ajde, specifično u Novom Sadu, jer je grad, veliki mali grad, ovaj, kako bi objasnio, svaki blok zgrada ima košarkaški teren. Evo, svrnite se na limanu, među svakog bloka zgrada ima neki košarkaški teren. I svaki od tih terena neko je na terenu. Tako da klinci igraju basket. Igraju basket, klinci vole basket u Novom Sadu i to je nešto što iz moje perspektive je jako dobro i što treba negovati. Imamo čak i ligu neku koja se bavi tim rekreativnim, evo sad je počela, koja se bavi rekreativnim basketašima, Street Liga, koja je isto nešto što je jako dobro, da ti nekome ko to voli istinski, a nije na profesionalnom nivou, omogućiš da se takmiči. Tako da ima taj osjećaj takmičenja. Tako da generalno mislim da posle olimpijskih igara i do olimpijskih igara kod nas je bio sport popularan, ali posle olimpijskih igara je uzelo to ozbiljno maha i samim tim što se turniri domaćeg prvenstva prenose na tri televizije, ti govori da se nešto dešava što je pozitivno. Da opet ja i kroz taj neki trenerski posao, klinci dolaze, hoće, pitaju, interesuje se kako oni mogu, gde oni mogu, oni bi da se posvete tome, onako sva ta pitanja su draga i govore nešto, govore neku svoju priču. Tako da. Ti si pre nekoliko godina, ne znam sad tačno godinu, ti ćeš mi tu pomoći, pokrenuo akademiju, je li tako, za 3x3 priču, i kako ti to ide, kakvi su, da kažem, odjeci među omladinom? I... Da, generalno to jeste bila neka naša priča da s obzirom da smo imali ekipu koja je, ajde da kažem, već kao ja u tom trenutku, ja sam završio karijeru, ostatak momaka je bilo na zalasku karijere i negde prose godina je bio srednji, pomalo je vuko tamo na stariju ekipu. Gornju granicu jeste. Negde nam je bilo, ajde, daj da radimo nešto, da pokrenemo tu priču, da možemo da osposobimo nove mlade momke koji će da naslede ove. Zajedno sa Danilom Lukićem sam organizovao akademiju, tj. Otvorili smo akademiju koja se bavi između ostalog time, pripremom igrača, profesionalnih igrača, pripremom timova, profesionalnih timova, tako da onako široko je, obukom trenera, ima onako neku širu priču i dosta to za sad, dosta to dobro ide i ide u dobrom smeru. Je li ima toga po svetu ili smo mi negde i u tome pioniri? I što se tiče specijalizovanih akademija za basket? Pa jesmo pioniri, ako nismo prvi, sigurno među prve dve, tri, tako da jako puno reprezentacija, jako puno profesionalnih timova hoće da dođe u Novi Sad i traže negde našu pomoć u vidu treninga, organizacije, kako to mi radimo i kako to funkcioniše kod nas. Tako da, ajde, pioniri jesmo sigurno, nadam se da ćemo sve što radimo, da će ići uzadnom putanjom u nekoj budućnosti. Da li možemo da kažemo, ja ne bih to voleo, prosto, a to nema veze sa time da li se vi bavite basketom ili ne, ali prosto negde Srbija, bar se ja tako naviko da je doživljavam i da je zovem zemljom košarke, da li možemo da kažemo da će onda i u organizacijom i u profesionalnom i u smislu rezultata i svega drugoga basket da zameni košarku u Srbiji, jer vidimo da nam je, nažalost, eto, i to je isto nešto na što sam hteo da se osvrnemo, jer prosto svi vi dolazite iz sveta 5x5 i košarkaši ste, nebitno što se sad bavite basketom, reprezentativna košarka nam je na dosta niskim granama u poslednjih par meseci, i da li je basket nešto što će da popuni tu prazninu ili vidite da ćemo i ovde na neki način da se izvučemo i vratimo na staze stare slave? Uopšte, kako komentarišeš stanje u košarci trenutno naše, kad govorimo baš u košarci? Pa trenutno nije dobro i ja sam se jako iznervirao na utakmici protiv Belgije.
mislim da neće košarka pasti na niske grane, na grane. Nadam se da nećemo propustiti ovo svjetsko prvenstvo, iako će biti jako teško da ga, da se plasiramo. Treba nam 5 od 6, je li tako, otprilike? I to da se ja mislim, i ako bude 6 od 6, treba da se poklopi rezultati da bismo se plasirali. Postoje mogućnost da pobedimo svih 6 da se ne plasiramo. Ali stvarno mislim da nećemo pasti na niske grane, imamo jako puno talentovanih košarkaša i Teo je MVP Eurokupa i Micić je MVP Eurolige i Jokić je MVP NBA, samo se nadam da će se svi oni naći vremena i jako je teško da u stvari dolaze svi ti igrači kad su ti prozori u sred sezone da igraju za reprezentaciju, to je neki problem između FIBA i Eurolige. Ali ja verujem da ćemo se vratiti na pravi put i mislim da je ove godine evropsko prvenstvo i verujem da ćemo uzeti zlatnu medalju na ovom evropskom prvenstvu. Tu onda imamo šansu da taj prozor možda odigramo s najjačim sastavom, je li tako? Evropsko prvenstvo? Ne, zato što prozor ide jedan valjda u avgustu, a evropsko nakon toga, biće pripreme. Mogućnost, da. Da, i to su dve dosta bitne, Grčka i Turska, to kao ako dobijemo, mislim da onda verujem imamo da ćemo već na evropskom prvenstvu napraviti veliki uspeh i da će možda umanjiti malo da ovaj neuspeh sa iz kvalifikacija za sada. A generalno mislim sistem takmičenja koje je FIBA dala za kvalifikacije, mislim da nam ne ide uopšte na ruku i da je olakšala svim tim nekošarkaškim zemljama da se približe kvalitetom, tačnije da se približe ovaj konkurentnim reprezentacijama za neke medalje. Što nemaju igrače na tom najvišem nivou i igrani isto. Tako je, mislim da je to pomalo nefer, ali to je sad tamo neko drugo pitanje i to je pitanje za nekog drugog i kako na koji način to može da se popravi. Ne, jasno je da niste vi donosioci odluka u tom smislu, ali ste prosto ljudi iz sveta košarke i eto imam retku priliku da razgovaram sa nekim ko je na tom nivou u tome i zanima me prosto kao neko ko voli košarku. Neki vaš komentar na sve to definitivno jeste da favorizuje, što ti kažeš, neko šarkaške zemlje, ne znam, ima neka tamo Belgija, ima 3 igrača lupam u Eurokupu, ali oni igraju stalno za reprezentaciju i tu nema, ovaj će doći, ovaj neće doći i tako dalje, ali onda opet kontrargument je, pa i Špancima su prozori, znaš, pa dođu, pa pa evo, Španci su, da, i su i oni nešto izgubili. Naturalizovali nekog sad, fali njima igrača očigledno, ali da, ja se plašim da dok se Španci ne plasiraju da će ovo biti ovako. Da. Kad se Španci ne budu plasirali, bit će problem. Neki vaši planovi za budućnost, pre svega mislim na tebe, jer Marko se već negde ostvario u tom smislu posle igračke karijere. Šta ti planiraš kad jednog dana, što kažu, okačiš patike o klin, a ja ti želim da taj dan bude dan posle Pariza, svakako ne pre? Ja sam razmišljao šta bih radio posle košarkaške, posle basketaške karijere. Možda i ja počnem da uđem u trenerske vode. Uh-huh. To mi je za sad onako malo na pameti, ali još uvijek ne razmišljam nešto previše o tome. Razmisliću kad dođe vreme za to. Da, jer sad kad bi previše razmišljao o tome, mentalno ne bi bio tu gde treba da budeš. Bolje da se ja fokusiram na treninge i na svoje telo, da održavam što je bolje moguće, ali možda voleo bi ja da budem trener jednog dana. Malo bolje nego Marko Šak. Još ti ja mu savjetujem da već sledeće godine počne razmišljati. Ili već na kraju ove. Još jednom da se osvrne na te olimpijske igre koje nam dolaze u Parizu. Kako tu funkcioniše sistem kvalifikovanja na iste? Jel tu imamo kao već zagarantovano da ćemo da idemo ili kad ćete to znati? Pa nije zagarantovano, ali u stvari možda čak i jeste zagarantovano. Zato što godinu, da sezonu pre, sad ne znam kad je taj, kad je presek. Ja mislim na finalnom World Touru 2021. 20, tako. 2023. To je već sledeće godine i mislim da brojem ekipa i brojem igrača koje imamo na World Touru i je ozbiljna količina bodova koji teško možda stigne, plus na to imamo domaće prvenstvo koje ima jako velik broj turnira koji se isto boduje, federacije se boduju, ne, bodove federacije donose igrači u zavisnosti od ranga takmičenja koji igraju, što je veći rang takmičenja Masters turnira, Challengera i to, tako su i bodovi, tako i bodovi idu ka dole. Tako da imamo domaće prvenstvo koje je jako, dvije organizacije u Srbiji koje se dobro bave tim poslom. Mislim da je negde nama za Pariza garantovano mesto da ćemo da budemo tamo. Jedino ne znam ni ja da se promeni neki sistem bodova i da ne znam ni ja šta se desi, pa da onda budemo malo u problemu, ali mislim da to do toga neće doći. Ili da se
promeni sistem kvalifikovanja na olimpijadu, ali ne bi trebalo, to je ostaje isto, tako. Mislim da moraju da nagrade federacije koje dobro rade. A mi smo posao. Srbija, muška reprezentacija je prva na rang listi već 3-4-5 godina. Jel imaš selektore već ekipu u glavi? Nemam ekipu, to mi je generalno i za svetsko prvenstvo bilo onako najteži posao, Danilovi moj, da odlučimo i da odlučimo koja četvorica će da nastupaju za reprezentaciju. Imamo jako puno dobrih igrača, ajde ove godine konkurenti koji su se izdvojili od prošle godine, konkurenti su igrači Limana, igrači UBA, i negde su i oni konkurentni za evropsko prvenstvo sad, za olimpijske igre koje su za dve godine, ne znam šta će bude uopšte, tako da na nama je i na svim ovim ekipama koji se bave, koji su ušli ove godine na World Tour i koji se bore, su isto tako konkurentni podjednako u zavisnosti od toga forme, kvaliteta igrača unutar tih timova, tako da ovako globalno gledano Srbiji se radi dobar posao kad je basket u pitanju, ima dosta profesionalnih timova. Ima odakle da se izvadi, ima, što se ima odakle da se, dolaze nam mladi, reprezentacija u 17. u 18. će biti u Novom Sadu od 11. jula, ok, to oni su baš mladi, ali negde radimo na tome da se što kvalitetni igrači pojave i da što kvalitetni igrači od tog uzrasta već probaju i osete šta je basket, jer je skroz druga priča. Od košarke 5-5, naravno, ne uzimamo ih, ne krademo ih, nego ih vraćamo u 5-5 ekipe, da oni se razvijaju kroz 5-5, a opet da nam leti dolaze da igraju basket. Tako da, eto, to je neki put koji sistemski se radi i kad je tako, rezultat ne bi smeo da izostane. Nadam se da će biti tako. Ništa, moje, još samo ostalo da vam se zahvalim stvarno na izdvojenom vremenu pre svega i negde uglavljivanju ove priče između dva treninga. Eto, bilo mi je stvarno zadovoljstvo i veliko uživanje da vodim ovaj razgovor i želim vam apsolutno sve najbolje tebi, pre svega da te povrede zaobiđu, da telo bude spremno, što se kaže, u naredne dve godine, da dočekaš taj Pariz i da ono što nisi uspeo da sticajem, eto, nesrećnih okolnosti ostvariš u Tokiju, a ostvario si mnogo, da negde kompletiraš i da to bude kruna karijere. Selektoru, naravno. Glava je problematičnija, telo ok, telo će izdržati, glava je problematičnija. Tako da. Selektoru, što se kaže, da nastaviš to što si započeo, da ti akademija ide kako treba i prosto eto, da cela ta priča negde zaživi još više i da bude na još višem nivou, a već sad je na vrhunskom. Hvala vam još jednom i hvala, to je bilo to. Hvala tebi na pozivu. Hvala tebi.